ćemo raditi ove godine još nekoliko puteva, ali najvažnija stvar koju smo uradili to je da smo izmestili tranzitne kamione, strane kamione sa Šida, jer imali smo jednu situaciju u kojoj su u Srbiji kamioni iz tranzita odlazili sa autoputeva i uništavali lokalne puteve, a Šid je posebno patio zbog svog graničnog prelaza jer su bežali uglavnom stranci sa Batrovaca i dolazili u Šid. Pre nekoliko nedelja, znači pre dve nedelje, vlada je donela odluku u kome smo odredili tranzitne koridore za kamione koji su u tranzitu. Oni više ne smeju da silaze sa autoputa, moraju da idu na Batrovce, a ovde smo dopustili da prolaze samo kamioni sa srpskim i hrvatskim registarskim tablicama, čime smo bitno rasteretili Šid i na taj način u stvari pokazali da možemo da zaštitimo ljude i od saobraćaja koji naprosto ne pripada Šidu. Znači, reka izgradnja obilaznica oko Šida, to je inače preskupa obilaznica i koja nije dovoljna samo za Šid, ali će ona biti deo jednog evropskog projekta koji mi radimo, proširenja graničnog prelaza Šid i sa srpske i sa hrvatske strane, i generalno želimo da od izgradnjom prave obilaznice omogućimo da sav saobraćaj teretni izmestimo iz centra Šida. To je projekat koji se čeka ovde veoma dugo, a koji sam sada pokrenuo i u narednih sigurno godinu dve imaćemo prve rezultate tog projekta. Ono što takođe Šid čeka, to je rekonstrukcija pruge Beograd-Šid. Vi znate da u jednom delu ona je rekonstruisana, mi ćemo u oktobru završiti projekat, to će biti pruga koja će biti prilagođena brzini od 200 km na sat, čime će Šid dobiti, biće na brzoj pruzi, ne da vam govorim koliko će trebati vremena da se stigne do Beograda, ali je činjenica da će to biti deo pruge koja će povezivati Beograd, Zagreb, Ljubljanu, Beč i Veneciju, i jednostavno, eto, i Šida ćete moći da idete brzim vozom za Beč ili Veneciju, što mislim da zaista pre nekoliko godina niko nije mogao da pomišlja. Kada se očekuje početak tih radova, recimo na pruzi? Ne znamo, o tome pregovaramo sa Evropskom unijom, ali projekat za brzu prugu će biti završen do oktobra. Kada završimo projekat, kreće pregovori. Ja u decembru idem za Brisel, gde ću imati pregovore sa ministrima transporta Italije, Austrije, Slovenije, Hrvatske i komesarkom za transport. To je naša zajednička pruga, ona čak i najmanjim delom ide kroz Srbiju, i tražit ćemo veliki grant od Evropske unije i interes Evrope da se ta pruga sagradi, jer na taj način se oni povezuju sa Beogradom, onda od Beograda dole prema Nišu, sutra i prema Skoplju, i to je naprosto nešto što nas čeka i što će se sasvim sigurno izgraditi.